A dok tržište nekretnina u Srbiji beleži stalne oscilacije, jedan model investiranja uspeo je da samo nekoliko minuta privuče stotine građana i to, slušajte sada, bez klasičnih kredita, bez hipoteka i posrednika. O čemu je reč? Projekat Investiram na kvadrat pokrenuo je prvu organizovanu grupnu stanogradnju u Srbiji i povodom proširenja projekta u Ustaničkoj ulici u Beogradu razgovaramo sa idejnim tvorcem ovog sistema finansiranja, Dušan Uzelac, o tome kako funkcioniše novi model investiranja, zašto su građani ovako brzo reagovali i šta nas sve čeka u budućnosti. Dobro jutro, hvala vam što ste ovoga jutra sa nama. Ja sam pripremila tablu, tri markera, da vi to sve nama lepo predstavite. Koja je razlika? Kako je moguće da kupimo stan bez tog svetog trojstva, hipoteka, što sam još rekla, kredit i te kamate? Dakle, kako izgleda ovo? Evo vam koji... Ovo je model, u Izaberite stvari... moju. Mogu sva tri, pa... Može. Vidite, ovo je model zajedničkog investiranja u nekretnine. I kada to kažem, mislim stvarno na to da je sada na neki način dostupno i običnom čoveku da bude građevinski investitor. Znači, cijela ideja i jeste krenula od toga da, primjera radi, imamo zgradu koja vredi 3 miliona evra. Sad ću ja da pišem, malo čisto da pojasnim. Ali recimo da imamo neku zgradu čija cena investicije je 3 miliona evra. Dobro. I to je investicija stanogradnje koja pravi 20 stanova, 30 parking mesta, 3-4 garaže, ali recimo da mi tu imamo 2000 metara kvadratnih tog nekog neto prodajnog prostora. Znači, to su prostori stanova, prostori lokala, prostori garažnih mjesta. Kada ovde podelimo 3 miliona sa 2000, dobijamo da je jedinica mere 1.500 evra. I to je u stvari ta inovacija. To je takozvani investicioni kvadrat. I to znači da ja sada, ako imam 10.000 evra, ja imam, koliko imam, 6 kvadrata mogu da uzmem i ja onda od ovih 2.000 kvadrata postajem vlasnica 6 kvadrata. Postajete finansijer tih 6 kvadrata. Vlasništvo je malo teže sprovesti nad konkretnim kvadratima. I koja su moja prava i mogućnosti kada postanem finansijer? Tako je. Vi ste u ovom poslovnom projektu u stvari finansijski partner. Vi proizvodite 6 kvadrata sa vašim novcima i vama pripada pravo na profit koji ostvari vaš novac. I tako je u stvari i dizajnirana cela priča. Znači, mi, primjer radi da se ova cela investicija u stanovima, lokalima i nekretninama proda ukupno za, recimo, 5 miliona evra. To bi značilo da je taj kvadrat skočio na 2.500 evra. Razlika je 1.000 evra profit. Što znači da ću ja za mojih uloženih 10.000 dobiti 20.000. Profit delimo 50-50, to je model. Znači dobijam 5.000. Znači, tako je. Na uloženih 1.500 evra po kvadratu dobija se 500 evra profita. I to je, da kažem, najprostiji primer koji možemo da izvedemo. Razumem. Posle koliko vremena ja kao investitor mogu da naplatim ovo? U stvari, koliko dugo je moj novac, uslovno rečeno, zarobljen? To je definisano samim projektom i mi biramo projekte koje traju između 2 i 3 godine. Znači, jedan prosječan projekat je neki 24 meseca od same inicijalne faze koja je u stvari kupovina placa, organizacija projektne dokumentacije, onda posle građevinske dozvole izgradnja i na kraju prodaja. Mi smo zaduženi za ceo, da kažemo, ovaj organizacioni ciklus. Skupljanja novca, skupljanja dokumentacije, proizvodnja i ponovno pretvaranje tog proizvoda u novac sa profitom. I ko je odgovoran za bezbednost investitora kad ja uložim novac? Ko meni garantuje da ću ja taj novac i dobiti i još i uvećan? Investiranje, mi smo odgovorni kao organizatori cele priče. I investiranje je, da kažem, jedna biznis aktivnost. Vi ste u ovoj celoj priči partner. Malo je drugačija relacija, nije trgovina, nije ja ću vama novac, a vi ćete meni šta. Znači, nego je zajednički poduhvat da vi
prosto razumete ceo proces proizvodnje. Proizvodnja se dešava po svim zvaničnim zakonskim pravilima. To sam htjela da vas pitam, je li to regulisano? Koji je to vid ulaganja? Kako to možemo da podvedemo? To nije, nismo stavili novac pa smo sad oročili, nismo vam pozajmili. Kako to je? To je zanimljivo što je svima ovako to strano, a nije praktikovano do sada. Ali, mislim, pola grada grade udružena sredstva nekih ili sportista ili nekih drugih grupa ljudi koji imaju višak sredstava. U stvari to već ti investitori rade, je li tako? Vidite, ja imam 100.000, ti imaš 200 i onda hajde da sagnemo kuću. Ovo je model, da kažem, crowd investinga, nešto što je na zapadu davno poznato, kod nas prvi put dovedeno još pre 10-15 godina. Postoje oblici da vi investirate zajednički u neki biznis. Ovo je konkretno zajedničko investiranje u biznis proizvodnje nekretnina. Znači, ne kupuje se gotova nekretnina, nego se proizvodi neki proizvod i taj proizvod je stan ili lokal. I ono što je obaveza, u stvari, vi morate da prodate, vi kao investitor morate da prodate stan u trenutku kada prodajete poslednjem korisniku. Ne možete da ostavite i da kažete neka ja imam svojih 6 kvadrata pa će tu cena da raste. Da, vidite, vi ste tu finansijski partner i jedinica mere investicije je taj investicioni kvadrat. Znači, nemoguće je da vi imate fizički vlasništvo nad nekim kvadratom, već vi ste u stvari na neki način akcionar celokupnog projekta. Da, i evo dok vi i ja pričamo, mi sad vidimo ponovo vas na ekranu. Pretpostavljam da je ovo trenutak kada ste prezentovali drugim ljudima. Koja su to ključna pitanja bila? Šta je to što ljude interesuje i ko, evo ja imam neke sumnje, zebnje, zato što smo naučeni na veliki broj prevara u sferi nekretnina. To su bile i najčešća pitanja. Vidite, potpuno jasno, mislim, na ovim prostorima onako duboki su finansijski ožiljci, ima ih dosta i glavno pitanje je taj mehanizam zaštite te investicije. I mi stvarno smo se trudili, kad kažem mi, to je iz mene tim i pravnika, građevinske struke, urbanista, znači sve ono što je potrebno da se ovo sprovede u delo. Najviše energije trošimo čime se nećemo baviti, jer sve što je ugrozilo bilo koji projekat do sada... Hajde nam recite koje su to zablude, koje su pitanja, šta vas ljudi pitaju, a to nema veze sa ovim projektom. Pitaju, evo, da li može se desiti da stane izgradnja, jer je to čest slučaj u prethodnom periodu nemoguće. Zato što vidite šta mi radimo. Modelom je definisano da projekat postaje projekat efikasan tek kada se skupi dovoljna količina novca. Da li dovoljna ili 100%? 100%. Znači, apsolutno. Vi morate... Ali kako onda uzimate novac? Da li ja sada mogu da investiram svojih 10.000 i da dobijem tih 6 kvadrata i vi da kažete u redu, Nevena, javit ćemo vam kad počinje projekat da tada uplatite ili ja odmah uplaćujem i odmah se odričem tog novca do trenutka dok vi ne kažete evo, napravili smo konstrukciju, sada svi zainteresovani mogu ovog dana da uplate da bismo za... Ovo drugo. Znači, mi smo napravili jednu javnu prezentaciju. Znači, ne zarobljavate novac i ne čekate. Napravili smo javnu prezentaciju dok je trajao sajam građevine pre neki dan. Na sajtu investiram.rs možete da se registrujete, vidite sve te podatke koje smo mi prezentovali na temu konkretnog projekta koji je aktuelan. 8. maja je taj prodajni dan i tada se rezervacija vrši elektronski, znači klikom, da kažem tako, neformalno, da vi kažete ja želim 1 kvadrat, 2 kvadrata, 5 kvadrata. Tek kada mi sa druge strane vidimo da ima dovoljno, odnosno 100% skupljenih sredstava, znači svi ti investicioni kvadrati su već rezervisani, tek onda, da kažem, zatvaramo vrata i kažemo projekat je uspešno finansiran. Ali to je u stvari to se zove u nekom sponzorstvu, to je neko pismo o namerama. Vi ćete u stvari da proverite koliko ljudi ima nameru ili želju da uloži u ovo. Znači oni iskazuju jednu nameru da rezervišu i učestvuju u tom projektu. Mi tu nameru evidentiramo kada imamo konačno broj finansiranih kvadrata. Mi kažemo zatvorili smo krug, tek onda prelazimo na ugovaranje i na transakciju, znači potpisivanje ugovora i uplate sredstava. Što je tu u stvari jako bitno se napomene? Sistem tako organizovan štiti da eventualno ako se ne skupi dovoljno
zainteresovanih, mi nemamo nikakav problem ni sa kim. Ni sa kim nismo napravili relaciju, nismo ušli u projekat. Tek onda je zaštićeno da ne bude neuspešan. Da, i sad vi ste ovde napravili računicu, 1.500 evra neka košta kvadrat, a 2.500 će biti u prodaju. Međutim, vidimo kako tržište nekretnina zna da ima oscilacije. Može da se desi da bude veća suma, jer to onda znači da isto dobijam 50-50, ili vi odmah meni kažete dobit ćete profit 50% od ovih 1.000 koja je razlika? Odlično pitanje. Vidim da ćemo napraviti saradnju. Ovo nam je jedina nepoznata. Znači, zajednička nam je jedina nepoznata. To je u stvari zajednički i rizik, ali i mogućnost za dodatni profit. Tako je. Znači, kad pričamo o investiranju u nekretnine, one su stvarno, da kažem, kraljice investiranja. Zato što vidite koju oni imaju matematičku zaštitu. Ako mi napravimo u Beogradu kvadrat za 1.500 evra, nemoguće je ne prodati ga za 1.502 evra. Znači, samim tim je već zadovoljeno prvo pravilo investiranja ne izgubiti novac. Znači, jako je teško, nemoguće izgubiti novac. Sve preko toga je profit koji će odrediti to buduće tržište. Znači, to nam je zajednička nepoznata. Mi imamo projekcije i analize, naravno i stručne, koje pratimo, ali momentom završetka izgradnje izlazimo na tržište sa proizvodom i to diktira koliki će profit na kraju biti. Još jedan rizik postoji u ovih 1.500 evra. Vi sada prema sadašnjim obračunima i proračunima mislite da će u izgradnji jedan kvadrat da vas košta 1.500 evra. A znamo da u jednom trenutku smo imali onaj bum sa poskupljenjem građevinskog materijala. Je li uračunat i taj rizik u ovu cenu? Mi imamo tu 3 kategorije troškova. Imamo troškovi vezano za plac, imamo jednu vrstu soft cost, to su papiri i sve ono što ne proizvodi ništa, i hard cost je faktički izgradnja. Jel imate i nepredviđene troškove? I upravo to sam hteo da napomenem, ukalkulisana finansijska rezerva za nepredviđene troškove. Plac ne može da poskupi, direkcija i sve te naknade su jasne koje su, one se na početku plaćaju, ni one ne mogu da poskupe. Mogu da poskupe neke stavke u samom izvođenju i za to postoji rezerva koja garantuje, da kažem, kao kad bi išli, ne znam, kolima do Niša, ne bismo sipali 15 litara, sipali bi 20 litara goriva. Tako i mi. Predviđamo to kao rezervu. Kome je ovo namenjeno više? Onim ljudima koji imaju neki višak novaca, ali nemaju dovoljno da kupe čitav stan, ili ljudima koji na ovaj način mogu i da kupe stan, da dođu do svoje možda prve nekretnine? Mi tek smo u fazi formiranja jednog fotorobota, da kažem, srpskog investitora. I nije obavezno količina novca koja opredeljuje. Mi smo u prethodnom projektu imali dosta ljudi koji su po 1 kvadrat finansirali. Znači, to je na nivou 1.862 evra je bila cena tog investicionog kvadrata. Bilo je 50 ljudi koji su stvarno samo 1 kvadrat uzeli. Znači, da ne pričamo o tome da je količina novca potrebna. Ne. Više je to za one koji su spremni za taj investitorski pristup. Ovo je, ponavljam, investiranje u biznis. Vi ste finansijski partner. Ovo je na neki način jedna zanimljiva, lagana, rekao bih, vežbaonica, jer vam daje prostor da učestvujete u jednoj industriji koja su nekretnine, stabilna, transparentna. Ali ja kao investitor, jel mogu da budem i kupac tog stana? Jel mogu da profitiram time što ću kupiti kvadrat po 1.500? Može, ne može po proizvodnoj ceni. Po proizvodnoj ceni možete, da kažem, vi organizati celu priču. Nego, u ovom slučaju bi opet primenili ovu računicu i kupovina bi onda ovde bila, znači, uvećano za tih 50%, bila bi 2.000 evra, bi u ovoj prostoj računici bila kupovna cena. Znači, za vas koji... Praktično odreknem se u stvari ovog svog profita, a vi se naplatite. Tako je. Da. Otkud kažete ovaj model postoji u inostranstvu, postoji negde u regionu, kažete postoji i kod nas, ali na neki drugačiji način, ne ovako baš svaki pojedinac da ima pravo. Model grupnog investiranja postoji odavno u svetu. Ovo je prvi put, da kažem, u svetu da je napravljeno na nivou nekretnina na ovaj način, da je jedinica mere taj investicioni kvadrat. I grupno investiranje u biznis postoji decenijama, možda i vekovima. Evo primjer zanimljiv.
Kip slobode je poklon Francuske Americi, a Amerika je organizovala taj crowdfunding za postolje za taj kip slobode. I bukvalno su u kovertama slali novac u to vreme da skupe novac da izgrade postolje. Znači, grupno investiranje i grupno upošljavanje resursa postoji kod nas od radnih akcija. Tada resurs nije bio novac, bilo je neki rad. Postoje ovde i platforme gde vi možete investirati grupno u neke biznise koji su, ne znam, lanci brze hrane ili tako neke stvari. Znači, sve je dostupno za potencijalnog investitora da razume, da veruje u tu industriju i da se oproba. A upravo ovo što ste pitali, veliki je pritisak danas na novac koji stoji neupošljen. Znači, prisutna inflacija, onako globalno se spremaju razne turbulencije na osnovu svega onoga što se dešava i ako novac nema upotrebnu vrednost, on će gubiti svoju vrednost. Hvala Dušane mnogo na svim ovim uputstvima. Zaintrigirali ste, pretpostavljam, mnoge, kao što ste i mene. Evo, dakle, investiram na kvadrat. To je akcija. Hvala još jednom. Dušan Uzelac bio je moj sagovornik, a vi ostane